Dobrodošli u novi tutorial s Muddy Masterom. Danas ću da vam pokažem kako da zaista ubrzate paljenje računara. Mnogi od vas su vidjeli razne programe koji i jesu i nisu sigurni, možda i jesu virusi, možda i nisu, ali ovaj put ne morate ništa da skidate, sve što treba jeste da isključite neke programe koji se pali prilikom paljenja računara. Da bi to uradili, idete na start, pa run, u open kucate msconfig, pa idete ok. Da bi palili i gasili te programe, to jest određivali programe koji će se paliti i gasiti, ići ćete startup. Pod startup item moći ćete vidjeti čitavu listu programa koji imate na vašem računaru. Da vam se taj program određeni pali kad se upali kompjuter ili računar, štiklirat ćete ovu jednu kockicu, a da vam se ne pali taj program kada vam se upali računar, deštiklirati ili unštiklirati tu kockicu. Moja preporuka za vas jeste to da ne skidate one razne programe i tako to, jer to vam stvarno šteti kompjuteru i unosi puno virusa u to. To bi bilo to za ovaj put. Ćao.